I pozdrav svima ljudi, ja sam Filip i danas idemo da igramo Mastercraft. Ali danas radimo nešto drugo, znači nije Minecraft preživljavanje, kao što znate, nego nešto sasvim drugo. Znači danas ću da vam pokažem šta ćemo to da dobijemo od ovoga što imamo u inventariju. Znači od ovce, to ćemo u ovcu, od Neptega i od Engela. Možemo da počnemo, samo ovo da uradim, da se ne bi nešto zbunili. Znači, treba vam jedna ovčica i treba vam Engel i treba vam jedan Nepteg. I onda taj Nepteg stavite ovdje i nazovete ga, znači Jeb. Idemo da nazovemo ovo Jeb. Dovoljno crtice, znači tako mora da se zove Nepteg. I onda kada dođete kod ovce morate da imenujete s ovim Neptegom i pogledajte što će da bude. Nisam lepo pritisao, čekajte. Ovo radi samo na ovci, na nikom drugom ne radi. Gledajte. A nisam uzao taj Nepteg, čekajte. Evo ga. Dođe ono. I gledajte, 3, 4, sad. Ona će da menja boje, kao što vidite. Znači, ona će da menja boje. I to je odlično, znači vidite, ona menja boje. I ovo ću vjerojatno u mom preživljavanju da napravim. Tako da ja u svoj svijet da napravim ovo. Znači, pogledajte ovo. Bukvalno imate ovo Jeba koji menja boje. Ovo je nevjerovatno. Mislim, možda mu malo čudno ime, ali dobro. Opet, dobar je. Meni se jako sviđa. Ako vi ovo želite da uradite, slobodno uradite, nije ništa teško. Kao što ste vidjeli. Uradite to, znači što je ovo jako dobro. Znači stvorite mnogo ovci, možete stvoriti, idete, evo mala ovca. I mala ovca menja boje, gledajte ovo. I da, ovo radi samo na ovci, ne radi na nijednoj drugoj životinji. Ovo radi samo na ovci. Evo gledajte. Imamo ih 500 sad, gledajte ovo sad. Bam, bam, bam. I ok, idem sve na povod da ih stavim. Mali. Evo ga, imam 3 ovce na povodcu. Ne, jedno sam odvezao, ljudi, čekajte. Evo spijem. Pogledajte ovo. Šta je ovo, ljudi moji? Evo malo ovcu, ne mogu malo ovcu, čekajte. Bam. Imam 4 ili 5 ovce na povodcu, ajmo malu. Pogledajte ovo. Prate me Jebovi. Gledajte ovo. Pogledajte ovo, šta je ovo? Moja vojska. Moja Jeb vojska. O ne, zombi ne pada. Znači, vi ste moji prijatelji i ja vas nikad ne bih povredio. Osim sad. I to je to. A sad odajem svoje preživljavanje da ovo isprvo, znači sigurno će da bude dobro, sigurno će da bude super. Tako da, mislim, ovo radi samo na ovci, nema druge životinje, nemojte da pokušavate na svinji ili na kravi. Evo zombi, evo vidite, ne menja boje. Tako da nemojte treba da pokušavate na njima kada ne radi. A mi idemo u moj svijet. Znači sad ćemo da odemo u moj svijet. Idemo treći, evo ga. I tu smo sada u mom svijetu. Ja sam nešto radio, čekajte, reklama je. Nisam ništa radio, prije sam napitak nešto i nestao mi moji
skeleton konj. Mada dobro, naći ćemo mi drugog, vjerovatno. A sada je vrijeme da uradimo ovo što sam htjela da uradim. Znači mi idemo ovdje. Moram da uzmem od svoju novcu. I moram da ovdje meteg, ali ga imamo inventoriju. Ima ga u inventoriju. Eto ga. Idemo da ovaj meteg imenujemo u džeb. Sada vrata, ulazi unutra. Da, evo ovdje ćemo da dođemo. I eto ga, ubačio sam jedan name tag i sad ću da ga nazovem tako. Znači, džeb, donja crtica. Eto ga. Pomijete crtica. Idemo, gdje mi je tenjate? Da mene znaš da nisam nazvao. Ajde, nazovi se više. Ne, šta radim na... Oh my god, ajde. Džeb. Ne tako, to je džeb. I tako, done, bum, bum. Evo ga. Samo da ga uzmem. Eto ga, idem da nazovem svoju ovcu. Znači idemo brzo. Brzo. Bejle. Ovo ne verujem. Ću da je vidim, ja. Znači da vidimo gdje je sada. Oh my god. A nisam ni stvorio. Zaboravio sam da nisam stvorio. Dakle, dosta ću da stvorim. I eto ga, imam ovcu koja menja boje. A sada ću da uzmem jedan povodac. Uđe ovcu vamo. Viš? O, nisam te... My god, pa nemoj da me bežiš. Evo je. I ovo je moja zamka. Hoćeš da uđeš u moju zamku? Evo te. Ja, plašim se da je sad spustim. Da je spustim, sad ću da umra ako spustim. Imam malo srca, ona. Ajde da spustim u vodu. Opa, opa, opa. Opa. Tako. Ovdje imamo ovčice. Ovdje. Dobro. Ako ne znate kako da trčite u Mastercraftu ili tako, na nekim takvim igricama, znači pritisnite ovako brzo 2 puta ovo dugme i onda ćete da počnete da trčite. Vidite. Gdje si bre to? Evo je. Koji se dobro tuturu. Gledajte kako će trči sad. Ajde sad ovo. Gdje se vidite. Gledajte sad ovo. Čekajte. Evo ga idemo. Tuturu, tuturu. Poko mi je liš, ne. Dobro, izgleda da je on, ne znam, da je trčim s ovcom. Dođi ovamo. I ti ćeš da budeš na mjesto gdje je bio Andrija. Znači dođi ovamo. Znači nemoj da se plašiš, tamo su ti konji, ima da se družiš. Dođi ovamo. Vjerojatno znate, a ne, mogu da je stavim. Nije, znaš da mogu da je stavim. Znači sad ćete da vidite. Ima da mi visi sa plafona. Biće odlično, dođi. Dođi unutra. Tu ti je Rex, pa nemoj da se čudiš ako te napadne. Mislim, možda ga slučajno odvežem pa to me napadne, zato što te možda čak i nekad panim. Ali dobro, možda neće da te napadne. Hoću da te odvežem. Evo kod ljudi odvezao sam i sad ćemo da vidite što da uradim. Uzet ću ovako, evo ga. Čeo ćemo stavimo na plafon. Uzet ćemo džeba. Ne, moj god, to onda pipnem. Tako.
sad ćemo gore da zakačimo, ako može se zakači. O, može, super. Mada neće da visi. Neće da mi visi. Dobro, da neće da mi visi. Dobro, budi tu, moram da pravim nešto drugo, neki drugi mehanizam za tebe. Mora bude malo više platform. Eto ga. Dođi. A se da možeš da visiš? Aga. O, vidite, visi! Oh my god, pogledajte ovo. Imamo disco ovcu. Pogledajte ovo, izgleda kao ono, ona pinjata na rođendanu što se lupa. Pogledajte. Idemo da vidimo kako to izgleda od zgora. Ajde, brzo, brzo, brzo. Hoću da popijem moj napitak. Ok, idemo da vidimo brzo kako izgleda od zgore. Evo ga, pogledajte. Ok, ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ja se nadam stvarno da vam se svidio. Meni definitivno jeste. I čao!